A u nastavku imamo jedno lepo gostovanje. Da, list Borba je od uvek bio stup srpske kulture i više od novina, čiji je glavni cilj informisanje. Za Borbu su pisali Andrić, Crnjanski, Selnić, Ćosić i mnogi drugi. Danas direktor tog lista je gospodin Andrija Jorgić, koji i dalje drži do toga da tim novinama po informisanju i kulturnim vestima ne mogu da pariraju ni jedne druge. Da, upravo pomenuti gospodin Jorgić je i naš gost ovog jutra. On je dobitnik priznanja, beogradski pobednik, treći put za redom. Nagrada mu je dodeljena u konkurenciji Štampani mediji i čuvar kulturne baštine. Gospodin Jorgić, dobro jutro i hvala vam iznovremeno za naš jutarnji program na dolasku iz Beograda po ovakvom vremenu da razgovaramo na ove teme. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pa to je najmanje bilo da mogu da ustane malo ranije i da poručim vozačima da jednostavno ipak prilagode brzinu i stižu gde god su krenuli. Absolutno. Naravno, pozdrav vašim gledalcima i da kažem, posebno mi je drago što sam ovde kod vas jutro. E, nama je, evo, još više i hvala vam još jednom na tome. Krećemo odmah sa nagradom Beogradski pobednik. Koliko je to značajno priznanje za vas i šta vam ono predstavlja? Pa čim kažete čuvar kulturne baštine, mislim, samo to je dovoljno za sebe. Meni mnogo znači, znači treći put za redom, pokazali smo određene rezultate, nikad ne pričamo u jednini, pričamo u množini, jer to nije samo moj rezultat, to je rezultat kompletne ekipe časopisa Borba. I ono što volim da istaknem, ja sam i ovu nagradu posvetio Beogradski pobednik upravo mladim snagama koji pišu za Borbu i na taj način se i afirmišu, daju svoj doprinos. I samim tim što su se odlučili da pišu o ovim temama iz kulture, tradicije, starih zanata, mislim da smo pobedili definitivno. Dakle, pobedili ste još u jednoj stvari, a to je da sam pronašla podatak da vam je čitava redakcija vakcinisana. Jeste, 100% smo vakcinisani. Svaka čast. I na taj način smo dali doprinosi kao društveno odgovorni, a istekli, da kažem, jedan preduslov, a to je da ova naša putovanja koja radimo svaki mesec, obilazimo po jedan grad u Srbiji, o kome prethodno pišemo u Borbi. I eto, da kažem, koliko toliko smo bezbrižni na tim putovanjima, družimo se. Poslednji put smo bili sad u Vršcu, pre nekoliko dana, družili se s Vršćanima, jedno prelepo iskustvo od kulturnog centra do jedne vinarije. Na kraju, naravno, uvek završimo u trećem poluvremenu, a najbitnije je da smo se družili i neposredno sa Vršćanima i delili naš časopis. Bilo je to baš onako i dirljivih i scena i svega, jer ljudi, ovi malo stariji, se sete Borbe. A onda kad čuju koje teme obrađujemo, da više nema politike, ima sporta samo vezano za šah, onda se još dodatno oduševe i naravno ćirilično izdanje, pet crvenih slova, uvek volim da istaknem, to je doprinos ćiriličnom pismu, naravno i štampanim medijima, jer ovo je ipak era elektronskih medija, da i na taj način, možda smo i mi krenuli u neko nevreme, ali na taj način da damo podršku, da samo vredno radi, da se bore, da svoje čitaoce pravovremeno istinito informišu, i nema zime za nas. Da, dotaći ćemo se i šaha, naravno, i Šahovskog saveza Srbije, ali pre svega, vrlo mi je važno pitanje, ono što je takođe, što se vidi da radite na tome i one fotografije koje su bile na početku, jeste okruženi ste mladima i dajete šansu u Borbi da mladi dođu do izražaja i njihov talenat i visprenost u ovom poslu. Koliko je to negdje iz vašeg ugla važno da mladi u novinarstvu imaju i slobodu pisanja i ovako, prosto ovako, jedan, kako bih rekao, jedno lepo iskustvo da rade za list Borba? Ja mislim da je to pečat definitivno na ovo što radimo. Mladi obeležavaju Borbu i drugo, dali smo im šansu da se afirmišu, a da budu i društveno korisni. Verovatno, oni su svi studenti na više beogradskih fakulteta. Evo sad, dve studentkinje su nam diplomirale sa desetkama na Fakultetu za bezbednost. Znači, oni se još negde nisu profilisali šta će u svojim životima da rade, ali su sada, da kažem, korisni, pišu i ovo što je najbitnije, da i na ovaj način sebe prezentuju negde. Meni kad kažu Andrija, pa kaže, nemaš nijednog poznatog novinara. A kad će i ovi da postanu poznati ako im ne damo šansu? Tako je. Tako da jednostavno, i dokle god uživaju u ovim temama i ovo što rade, treba da se bave ovim poslom. Onog momenta kad im to postane opterećenje, treba svako da potraži nešto drugo, ali mi za sada vredno radimo, uživamo svi zajedno, družimo se. Evo i ovaj primjer što sam dao Vršcu. 90% redakcije nikada nije bilo u Vršcu od naših mladih. I na taj način upoznaju Srbiju, upoznaju te gradove o kojima su prethodno pisali. Mislim da je to ono što sam rekao i na početku, dobitna kombinacija.
i radit ćemo još na utemeljenju, na, da kažem da još omasovimo redakciju. Imamo dopisnika iz Smedereva za sada. Ja možemo da vidimo i naslovnu stranu. I čekamo, naravno, odgovor porodice Đurić iz Laćarka, to je samohrana majka sa devetoro dece, koji smo pozvali najstariju ćerku da bude član redakcije, da ostane da živi u Sremskoj Mitrovici, u Laćarku, i da nam svoje impresije iz tog kraja prenosi u borbu i da svi zajedno, kažem, uživamo u tome. Sjajno. Definitivno negde jeste čast i privilegija raditi za borbu. A šta borba predstavlja za Srbiju? Pa kao što je nekad predstavljala simbol jugoslovenskog žurnalizma, jer znamo ko je sve pisao za borbu od Ćosića, Andrića. Mi smo i skoro na Svetski dan knjige centralni hol u zgradi borbe posvetili Ivi Andriću i imenovali ga holom Ive Andrića, gde smo na 14 fotografija iz različitih perioda Andrićevog života pokušali eto da pretočimo na platno i da dočaramo kako je to nekada bilo i naravno ono što je najbitnije da spasimo to od zaborava, da našoj deci pričamo o tome, da ovi mladi pričaju sutra svojoj deci i da jednostavno na taj način uživamo u tome. I ono što sam želeo da kažem, a to je da je nekadašnja borba nakon oslobođenja Beograda bila i ostala stub borbe protiv fašizma. A današnja borba, ovo što mi radimo, je definitivno stub borbe za kulturu. Punite i 100 godina u februaru. Kako će izgledati sam taj događaj? Mislim da se priprema čak i neki film. Priprema se i film. Idemo u susret, evo, za otprilike 4 meseca. Tako je. Da obeležimo vek postojanja. Biće film, biće jedna pozorišna predstava. Da kažem, biće tu mnogo iznenađenja, ali u susret tome radimo razne akcije. Pa da kažem i od ovog sadnje drveća do, recimo, sada ovog meča koji smo imali sa matematičkom gimnazijom u šahu. Matematička gimnazija je skoro obeležila 55 godina postojanja. Mi idemo u susret veku postojanja. Odmerili smo snage na 9 tabli, mešovite ekipe, dvokružno. Rezultat nije bitan, pobedili smo 12-6. Tako. Nije bitan, ali, da. Ali poruka koju smo poslali, to je definitivno da borbenost i pamet idu zajedno. Tako. Rezultat nije bitan kao i u prethodnom vašem gostovanju, kada smo ovde vi i ja odigrali jedan šah, pa ja malo na neki malo čudan način, odnosno uz pomoć mojih koleginica sa sladoledom. Na čudan način uneli su sladoled. Sladoled, dobro. Tako. Meni dali sladoled, dok sam se ja bavio sladoledom, bilo je tu nekih poteza ispod. Tu malo više podali. Ali za jedno druženje i dobro je da svi igramo šah i zalažemo se u Šahovskom savezu da pokušamo da taj šah vratimo u škole, ne da bude da eto postoji pro forme, nego da sva deca igraju šah. Jel vam uspeva? Kako? Idete u... Pa da vam kažem, tamo gde su recimo direktori i profesori, odnosno nastavnici, gde su vični šahu, gde su šahisti, tamo je šah na visokom nivou, to je mali broj škola. Jel mora da zavisi od toga? Pa mislim pa ne mora da zavisi, zato i treba da sistemski to napravimo sa Ministarstvom prosvete, jedan dobar dogovor i jednostavno da se deca na taj način razvijaju. Ne kažem da će sutra svi igrati na vrhunskom nivou. Absolutno. Od 100.000 dece, ostane njih troje, četvoro koji će sutra igrati šah, da kažem, nekom svetskom nivou. Ali svi ostali za, da kažem, za razvoj, ne samo za vijuge, šah je kultura, šah je tradicija, šah je plemeniti sport, viteški, gde imate vi, kad izgubite partiju, da ustanete i da pozdravite. Pružite ruku protivniku. A znate o čemu razmišlja šahista? Ne. Dok mu pruža ruku. Kako će da mu se revanšira. Kako će da mu se revanšira, da. Tako da. Da, to je po meni vrlo, vrlo, vrlo bitno i radit ćemo na tome u narednom periodu i da najavim od 11. do 22. Evropsko prvenstvo ekipno u muškoj i ženskoj selekciji, odnosno konkurenciji u Sloveniji. Izlazimo sa najjačim reprezentacijama. Unazad 15 godina nismo imali taj slučaj. Obezbedili smo odlične pripreme. Dali smo im sve. Oni se sad pripremaju vredno na krovu Srbije na Staroj planini. I pravo da vam kažem, nadamo se posle niza godina, da kažem, dve, tri decenije. Da se šah vraća tamo gde mu je mesto. Tako je i da, tako. Zašto se ne nadamo i medalje. Apsolutno, to će ispratiti svaku kolegi iz naše sportske redakcije. Usput samo da vam prenesem pozdrav i zahvalnost njihovu na onom poklon koji ste ostavili za našu sportsku redakciju nakon našeg odigranog meča, da kažemo, po znacima navoda To je bio derbi. Da, to je bio derbi tog kola. Zaista, eto puno znači tom poklonu, ali kad god vidite vi s poklonom, da. Pa sa poklonom, ovaj poklon je namenjen koleginici. Dobro, ja sam ovaj prošli put i prosledio sportsku redakciju. To je inače pešak. Aha, evo ga, ostavite ga malo. Pešak je jedna figura koja, ajde da kažem, i trpi i podnosi žrtvu i tako dalje. To je tačno moj život, gospodine Jorgiću. Kao da ste ali na kraju, ovo je jedina figura koja kad dođe do kraja, postane kraljica.
Hvala vam. Ja vama poklanjam. Hvala vam. Sjajno. I želim to. Sjajno. Biće. Neka. Evo, posle ovog gostovanja, sve je to sporo, ali je dostižno. Tako je, tako je. Stavit ćemo ovdje sada da se vi tu ispred tebe stavi, da se vidi. Tako je. Pameti imamo, borbenost imamo. Lepotu. Trudili smo se za pamet. Lepota nikada nije bila i to je to. Tako da, eto, gospodin Jorgiću, hvala vam na izdvojeno vreme za naš jutarnji program. Hvala što ste došli iz Beograda. Novi list Borba, Anđelka Prpić na naslovnoj strani, tu je Ljiljana Habijanović. Bavite se svim važnim stvarima kada je društveni život u našoj i kultura u pitanju. A da usput spomenemo i vašu, kada ste rekli da će biti i predstava, vi ste takođe i glumac, tako da to kratko možemo da spomenemo. Ja sam, da kažem, 3 u 1 i ono što najbitnije ove teme koje ste spomenuli, to su definitivno teme koje živo znače. Apsolutno. Hvala vam još jedan. Puno hvala. Hvala vam.